Da li verujete u paranormalne iskustva? Iskreno, ja nisam. Dok mi se par njih nije desilo. Od tada sam počela da verujem. Ćao svima, ja sam Ančićka i dobrodošli u moj novi video. I dobroveče ljudi, ovde Ančićka, nalazimo se ispred dvorca Špicerovih. Ovde sam sa Milošem, Miloše, javi se, znači koleb godine, apsolutno. Iskreno da vam kažem, meni je ovo što sam gledala šta je Miloš radio, bila sam ja moram da dođem lično, znači ja moram da dođem lično. Da se uveriš. Bukvalno da se uverim, Sad ćeš tek da vidiš kako je. Ne, znači s polja, meni je ovo stvarno, brate, baš je horror film. Ovdje treba da se snimaju horror filmovi, ne se snimaju YouTube klipovi, majke mi moje. Mnogo je jezivo, bar za sada što mogu da vidim ovako od napred. Inače, ovdje sam uspela da skontam znak. Znak gde doslovno piše upozorenje da neovlašćen je objekat, ne sme da se ulazi nikako zbog mogućnosti da se uruši i nekoga povredi. Tako da, iskreno da vam kažem, ako vam je možda padalo na pamet ovdje da dolazite, bukvalno nemojte. Došli smo ovo da istražimo. Jo, ljudi, znači evo ulazimo unutra, ne mogu da verujem. Oh my god. I evo, naravno, prvo što smo vidjeli jeste ovaj neki znak ovdje koji je bukvalno creepy. Oh moj bože. Ne, ljudi, znači kako sam ušla, ovdje se osjeća bukvalno tako neki jeziv, ali bukvalno prejeziv vibe. Znači ne mogu da vam opišem, stvarno, samo čekam kad će nešto da mi iskoči. Znači, iskreno, nemojte da vam je palo na pamet ovdje da dolazite. Ja sam sada došla i definitivno je da se neću vraćati. Ja sam došla iskreno da se ja apsolutno uverim da ovdje nešto postoji, a bukvalno kunem se momenta kako sam ušla, stvarno baš da sam se tresekla. Ja sam ponela sa sobom inače uklete štapiće za prizivanje duhova. Generalno ovdje je živela porodica Špicer. Snimaš? Brate, mislim da te budem ja u ovoj prostoriji nisam ni bio. Da, pogledaj koliko je uzdana. Pogledaj krov, to jest plafon. Ima neke metalne konstrukcije. Ne, ovdje stvarno, ako večeras ne poginem, neću nikada. Ono što je meni ovdje mnogo jezivo, jeste da se nalaze čizme, malo dece. Alo, Ančićka? Ima dole nešto, šta? Ne znam. Pa dobro, zvuči kao da je šuplje, iskreno moguće da dole nešto, ali... Ajde čak i da vidimo ovdje, daj i stavi ovdje. Da li ima neka kvaka ili nešto, možda ono kao neki podrum ili nešto, ili neki prolaz. Nema ništa. Ali bukvalno, koliko je ovo jezivo, brate. Jeste jako jezivo, ja sam ti pričao. Ne, jezivo je stvarno, ostavite obavezno subscribe ako je vama ovo već sada jezivo, a ne mogu da verujem da ja ovdje bukvalno kao na mestu gde je ukleti dvorac i ja ću da vidim da li ovdje ima duhova, meni je to... Ponela si štapiće, jel' tako? Ponela sam štapiće, ponela sam stvarno. Ja se nadam da će oni biti večeras fini ja to ne radim s tobom. Ja se nadam da će oni biti fini večeras prema nama, jer ovo je... Znači, ljudi, I'm not joking. Penji se gore, idemo u onu prostoriju, ako hoćeš da kontaktiraš sad duhove, vidi ovdje rupu ovu. Gdje s njim? Alo ljudi, oh my god. Inače imam jedan jako jeziv story vezan za ovu rupu, ne baš kao konkretno za ovu, ali me ovo podsjetilo kada sam u svom stanu imala požar. Da li znate zbog čega? Zato što je postoji neki dimnjak i ja pretpostavljam da je ovo sve od nekog dimnjaka, da su ovdje ložili verovatno vatru dok su bili živi, ali uglavnom šta se meni desilo, vrana, znači je upala kroz dimnjak, zapalila se i meni se zapalio stan. Tako da iskreno creepy. Bilo bi mnogo jezivo da je ovdje neka mrtva životinja i stvarno ne želim da zalazim tu. Ono stvarno katastrofa. Ovdje su kao neka vrata. Neka stara vrata. Ovdje je možda bio neki... Možda prozor. Da, možda je bio prozor ovdje ranije. Ančićka, idemo gore na drugi sprat, tamo se nalazi ona prostorija sa pentagramom. Tu možeš da kontaktiraš, da, jezivo. Tu možeš da kontaktiraš onu porodicu Špicer. Au, barat. Tu možeš koristiti štapić. Like da večeras ne umrem. Ovo je
Brate, nema, znači ja koja sam kupila, pogledajte mi ruke. Znači, doslovno sam navikla da apsolutno kao penzioner se ovako neki penja. Meni su smrzle ruke. Ali ga nema. Mislim da nema. Ančićka, ti kontaš da smo najti sami ovdje i da nema nikog sem nas. Are you sure about that? Are you sure about that? Pa mislim nikog u ljudskom obliku. Ovo mi je jezivo. Šta? Ovo je... What the fuck? Meni ovo deluje kao idealna prostorija. Ovo je idealna prostorija, ja nisam bio ovdje. Ja nisam bio ovdje. Koliko je ovo creepy. Ništa ljudi, to je to. Vadi šta piće, molim te. Baš me sad zanima jako. Stavi ovdje kameru Sa prednjom? Da se vidimo i ti i ja. Ajde. Neko je bukvalno krenuo da lupa dole. Nemoj da mi padne dole, jo. Tu se lišće ima falu. Ajde, sad. Jo, ljudi, koliko sam se sad isprepadala, bukvalno mi je telefon pao i rekao to je to, nešto ga je pomerilo. Da li je porodica Špicer živela ovdje? Kaže da. Da, jest. Tačno. Pa jest. Da li je porodica Špicer umrla baš u ovom dvorcu? Ne. Nije. Zato što je priča na internetu da su se oni pre Drugog svjetskog rata vratili u Nemačku i napustili dvorac, tako da umrli su tamo. Štapići stvarno su pogodili. Au, brate, ja nisam znala. Zato su se u Nemačku pre Drugog svjetskog rata i tamo su verovatno Ne, ja sam mislila da su oni baš ovdje, da su preminuli. Pitaj šta piće za ćerku od Špicera. Aj baš ne da će pogoditi. Ona je ovdje. Šta za nju? Ona je ovdje izvršila samoubistvo zbog njihove zabranjene ljubavi između nje i konjušara. U ovom dvorcu. Tako da imamo šta će reći. Ukleti štapići, da li je ovdje umrla ćerka Špicerovih? Brate. Rekoh ti, to tvoje bre... Ne, ja znam da štapići rade, ali mi je generalno priča fascinanta, zato što nisam znala toliko uopšte o njoj. Ko je? Šta se dešava? Neko je tu. Ko je ovdje, alo? Ančićka kad upali svoj gaser mood. Tvoji štapići su ti... Alo, tvoji štapići su to učinili. Molim. Ančićka. Ne, kao ovdje ću ih bukvalno sahraniti. Jo. Au, jebamo mater, šta ovo bi sad? Ne. Ne žiješ tamo. Daj mi palicu tu. Kogod mi se približi, ma da je neki kid, da je neko, ima da mu razbijem glavu s ovom palicom. Ja ti kažem. Kogod daje može da nastrada sad lagano. Miloše, a jesi ti svestan da kao i ti i ja možemo da nastradamo bukvalno? Brate, ne. Kao bukvalno i ti i ja možemo da nastradamo, brate. Ja sam ljudi došla inače iz Beograda, bukvalno samo da snimim klip ovdje. I možda ne preživiš. Možda ne preživim. Ne, znači koliko je jezivo. Da vam ne pričam o tome koliko je ovaj deo ovdje bolestan. Znači ceo ovaj kraj, koliko je... Ja ne znam da se pomerim odavde. Bukvalno ne znam da se pomerim odavde. Čekaj, daj, drži. Kogo da je otišao je gore. Pitaj uklete štapiće, da li se to čuli ljudi ili nešto drugo. Da li je to porodica Špicer? Ukleti štapići, da li treba da napustimo ovu prostoriju? Ne. Kažem ne, znači ovdje je trenutno bezbednije nego bilo gdje drugdje. Gore neko otišao. Bukvalno neko je došao i otišli su gore. Oj, Ančića, meni je ovo jezivo. Idemo dole. Ajmo mi odavde generalno. Daj trčimo. Bukvalno trčimo, brate. Drži. Da li Špicerovi imaju naslednika? Ne.
Znači ovaj dvorac kao... Mislim da to nekako i objašnjava zašto ovaj dvorac napušten, jer ja pretpostavljam... Pa neko bi se bar potimao za njega. Da ima svog naslednika, ja pretpostavljam da bi oni uzeli i renovirali ovo. Pa da, bre. Da bi mnogo lepše izgledalo, ovo je stvarno ruševina, baš onda mogu da se skupljaju ono narkomančine, sektaši, stvarno mislim, gore ima i Pentagon, mislim i to rekla. Da, nije gore, na ovom spratu. Prostoriji pored. Da, hoćeš da te odvedem do tamo? Da, ajde, brate, ne mogu, koliko mi dobro nije ljudi, koliko mi dobro nije. Gdje je to? Evo vam. Dođi. Čekaj, šta je ovdje? Tu je bila... Mural neki bio? Ne, ovo ti je bila, vidiš dole, dvorana za ples. Ovo je dvorana za ples, da. Čekaj, sad ćemo da proverimo da li je bilo ili je bilo nešto drugo. Aj pitaj da li je bila dvorana za ples. Da li je porodica Špicer dole bila dvorana za ples? Da. Jest. Uđi u ovu prostoriju sa pentagramom. Ovo je prošla senka. Je li ovo prostorija gdje je bio pentagram? Jeste, uđi. Čekaj. Ovo se nije bilo na kameri. Ovo se bukvalno nije bilo na kameri. Evo ga. Kaže greška. Greška, sorry. A ovdje bukvalno, znaš kad nisi snimio to. Ne, brate, kaže greška. Sorry. Kakva greška? Nešto su sigurno ovdje odradili i onda kao napisali da je greška. A pitaj ovdje uplete štapiće. Šta, čekaj. Ovo još jedan pentagram. Gdje? Evo ga još jedan. Da, jest. I ovo je malo tamniji pa se više vidi. Jezivo. Iskreno ti kažem, kapiram ovdje da se neko zajebao, viš da piše sastoje ono iza Mungasa, bukvalno. Pa znam, ali ne verujem da se... Zato što ti ne znaš da li ovdje dolaze ozbiljno neki ljudi koji su bolesni, razumeš, i rade ovakve stvari, ili su tako neki ljudi koji se zajebavaju, zato što iskreno... Čut. Dobro, kola. Ajde, pitaj ovdje nešto uklete štapiće, Ančićka. Aj, molim te, samo pazi šta ih pitaš, molim te. Pitaj da li je sada ovdje prisutna porodica Špicer. Ne, zanima me sada, kao bukvalno sada što se dešava ovih, onda... Ukleti štapići, da li se ovdje skupljaju sekte? Da! Pa ovo ti je pogodno mjesto jako za sekte. Ančićka, mislim da mi moramo odavde da idemo. Ti se sada nalaziš na tlu na kom je nacrtana pentagram. Ne, znači znaš kad su mi se noge presekli, čekaj da vidim. Ukleti štapići, da li se ovdje žrtvovala neka životinja? Ne. Brate, jeo, ne. Nemoj više te stvari da ih pitaš, Ančićka, nećemo... Fuj. Brate, koliko su ljudi bolesni. Ne, tačno ne znaš da se ljudi sprdaju, su bolesni, znači koliko je narod bolestan, šta je ovo? Ne, koliko je jezivo, brate. Jako jezivo. Znači, sad sam ovdje došla i nikad više. Znaš kad pauzu pravimo društvenih mreža, stvarno, brate, me neko zajebava, šta je ovo? Pogledaj zid koliko je crven. Ovo deluje kao da si u asajlumu, bukvalno na psihijatriji, ovako kao da su ljudi ono govarili. Ančićka, meni je sve zivi i mnogo mi je hladno, iskreno. Ne, generalno. Mnogo je hladnije od kako smo došli. Sami smo pogotovo. Ja ću da pitam još dva pitanja. Ajde. Da li treba da odemo odavde? Da, logično. Pitaj zašto, da li će nam se nešto loše desiti ako ostanemo, pitaj. Apsolutno da će nam se desiti. Pitaj šta piće. Veruj mi da će nam se desiti. Znam da hoće, ali veruj mi, pitaj šta piće, da vidimo da potvrde. Ukleti šta pići, da li će ovdje da nam se desi nešto loše ako ostanemo? Logično. Vidi kojom brzinom su se spojili, Ančićka, ajmo odavde, molim te još malo. Ne, još malo odmah. Čekaj, šta je ovo ovdje? Ja nemam više snage. Koliko je jezivo. Da li ovdje ima duhova? Čekaj, samo to, ne znam da li sam ih pitala da li ima duhova. Mislim da nisi. Ukleti štapići. Da li se ovdje nalaze duhovi? Ne, ja vam se ljudi kunem, ja ne znam kad smo mi dobili više potvrdnih odgovora za neku jezivu stvar. Previše. Bukvalno, ja ne želim gore mi da obilazim. Gore ti je tavan i gore ti je još strašnije. Znači, ljudi, pogledajte to kod Miloša,
šta se gore dešava, ja stvarno ne mogu dalje. Ljudi, sad sam bila ovde, apsolutno se više ne vraćam. Dobila sam i više odgovora koje kao, i pola ovih odgovora stvarno nisam trebala da znam. Zamolit ću vas, ne dolazite ovde. Znači, stvarno ne dolazite, ne treba da se zajebava s ovim stvarima. Mi smo došli ovde da vidimo šta se nalazi i sve to okej, klip je u pitanju da vidite šta se sve dešava, ali ne. Znači, kao, ne treba da se navlači negativna energija na sebe, okružite se stvarno što nekim pozitivnim stvarima. Baš, znate, kad ono, mi radi srce, brati, želudac, koliko mi je ovo strašno. To bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Ljudi, obavezno bacite subscribe, bacite like. Nažalost, neće biti više klipova iz dvorca, ali definitivno da će biti još jezivih klipova. Ćao!